Kad će biti pažo? A treba bi svaki čas. Svaki čas, jel i ja čisto u prve redove. Ma vrda. Uzet ću ja to. Jedan, manje deset, ima još pažo. A je se to plaća šta taj? Ne. Ne, besplatno. A da, mukte i stilke šta. A, je zato i je slatko što je besplatno. Prosula se malo, jel? I sad ćemo da provamo kakvi je. Ima svega unutra, ima... Pravi je grah, odličan. Evo, kakvi je bio pažol, gospodine, evo i recite. Od 1 do 20, koja je ocjena? Realno, realno. 18, 18. 18, dobro. 18. Hvala. Gospođe, gdje ste dobili te ruže? Gdje ste dobili te ruže? Tu su dijelili. Samo ženskima ili muškima? Moje pa došao. Aj može, muški i ženski. Šta vi tu imate? Kamera snima. Hoćete li vi jednu? Bože. Hvala vam, hvala vam lijepa. Molim. Ugodan dan. Hvala. Yes. Evo, dobija sam i ja jednu ružu. Poklonit ću je nekoj curi sad koju vidim. Kad će biti pažo? A treba bi svaki čas. Svaki čas, jel i ja čisto u prve redove. Ma vraga, nećeš ti ispažol, nećeš ti ispažol. Došto ću. Nekad. Svoje ispažol, došto. Nekad ti Bog dalj dragi. Hvala ti prije, i tebe. Evo jedna ruža za tebe, izvoli. Meni? Za tebe. Pa šta ni zna koja curi? Pa je, eto vi. Ja, ja vidi ovdje curi. Pripasam se cura, onda... Ajme, meni. Naš, bojim se cura. Evo, za jedan zašto to? Ne znam, ja sam stari dit, imam traume, imam traume od cura. Hvala ti. I tebi isto. Kad će biti pažor? Iće što brzo. Ja sam prvi, gospodin. Ja sam prvi, a... Zato. Što sam glavan. Moram odjeti. Ja bih išao tamo. Kad mene pita, ja bih mladima dala prije ne stvari. Jel te, ovo i ja isto. Je. Uzmi na čašu pive, uzmi na čašu. Čaša. Ja mislim da ću uzeti litu pravije. Ja bih umeo, ćete mogli da ja bih koliko je mala, koliko je mala. Ali je ovo ludovac, je ludovac. Onda ne pečajte od nas. Gospodja, dajte mi jednu tu. Pogledaj, jemi limbo. Hvala lijepo. Najviše, čao. Eto, vidiš. To je nema. Evo, nabaja sam i ovu iljušku. Televizija snima. Je, je, i tebe sam snimio. Gotovo ti je sad. Brige je mene. No dobro. Još bolje. Učim ja tirana, već ja sam. Nabaja sam viljušku. Thank you.
se noša ispod stola sa analizom. Gospođo, evo, samo vi izvolite. Hoću, hoću, evo. Evo. Treba to slikat? E, treba slika snimit prije. Mogu sam vam ja bijet oči, sad se prije rekli, a što niste vidjeli? Evo, pored vas, odmah, samo pogledajte, u kutiji. Evo, kakvi je bio pažol, gospodine, evo i recite. Od 1 do 20, koja je ocjena? Realno, realno. 18. 18, dobro. 18. Hvala. Izvini, jel me možeš samo snimit, samo drži ovako. Samo drži ovako. Da reče nešto u kameru. Samo ali, tako drži. Da drži ništa. Ej, ne boj se ništa. Ajde. Evo i ja sam, malo spusti. E, bravo, bravo, još malo spusti. Bravo. Evo, došao sam na grah. I sad ćemo da probamo kakvi je. Ima svega unutra, ima... Pravi je grah, odličan, sviđa mi se. Samo malo da još je... Ukusan je, je. Šta bi mogao još reći o grahu? Zdrav je. Zdrav je, dobar je. Zdrav je, dobar je. Na ratu se odmah ručke od njega. Šta bi još mogao reći? Sviđa mi se baš. Dobar je. Odličan je grah, evo, hvala, hvala ti što si me snimio. I ugodna dan. Hvala. Marko! Marko! Jedan, manje 10, ima još pažol. Ja isto. Jer oni mene plaćaju. Gospodine, kakvi je bio fažol? Možete jedan kratki intervju. Kakvi je bio? Dobar. Od 1 do 5? Za četvorku.
Četvok, dobro je onda, aj. Vrlo. Zadovoljan si, koliko si ga čeka vremena? Pa jedan, pola sat. E, pa dobro, aj, hvala ti. Prije da je dobar. Je li bolje nego prošle godine? Je. Bolje nego prošle godine? Prošle ga nije ni bilo, prije 2 godine. A, da, da, je li fali soli? Meni ne fali. Ne, ne fali, ovo je super. Ne fali ništa, odlično, bolje nego prošle godine. I pojela sam 2 porcije. Prije 2 godine. Bolje su nego prije 2 godine. Ima liniju i opet mogu pojesti. Je, je. I bili su bolji HDZ-ovci jer su na vrijeme davali, a ovi su kasnili 20 minuta. 20 minuta su kasnije. Tako je. Pa to ste dobro rekli. Ali ima još, evo ima još. Pa neka ima, ali ljudi čekaju bez veze u redu kao da će smaknuti. Da, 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 da. A ima. A ja tebe otvori, jedno... Hvala vam lijepo. A za koga si to snima? Za internet, samo F se zove na internet. Već ste vi na internetu. Sad ste dali jedan lip intervju za internet. Oj, ča. Evo vidite koliko kako ima lipu. Ima svega unutra, eh? Ima pancete, ima kubace. Neće svi ni prepoznat. Zato ja kažem da je, nije dobro. Vojnički danbak prema druge, ali... Odakle ste vi došli? Vrlo dobar, Vodice, mi smo Vodičanci. Vodice, da, Vodičanci, jel? Hvala vam lijepa, hvala vam lijepa i... I vama da smo... Iz manjerke sam ga jeo u ratu. A je se to plaća što taj? Ne, besplatno. A ja, muška i stilče šta sam. A, zato i je slatko što je besplatno. Ne, tako ne, je i meni. Zato i je slatko što je besplatno, to je i meni u glavi. Pa... Ali prije je bilo bolje? Puno bolje. U Minariji je bilo ništa iz svega. Evo, ostalo je još. Ti samo radni, radni da dvije kacivane malo. Kako vam se sviđa? Od 1 do 10? 10. 10? 10. Koliko ste ga dugo čekali? Oni nismo puno. Koliko? Po ure? Nismo ni to. Ni to? Dobar. Ima li te koja žlica? Mogu li ja probam malo? A nemamo žlice viška. A nemate žlice. Evo ima ja žlicu. Ja sam već... Evo sad, probat ću i ja. Ovaj slobodno, baš je dobar. Malo riđera, malo. Ukusan, dobar, nije vas. Odličan, pa dobro. Odličan. Dobar. Može samo da me slikaš. Već stavljaj, samo me... Već je tu, samo me okreni. Već se snima, ovako je. Tako. Ovako. Dole spusti je, tako. Dobre. Hvala ti, jesam dobar bija. Jesam. Jesam pravi frajer. Jesi, vidi. Hvala ti. Pogledaj, dobro.